Redukovali smo radno vreme zaposlenih i obezbedili zaštitnu opremu i sredstva za dezinfekciju. Funkcionišemo bez problema, kaže PR javnog komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac Ana Berbakov. Što se tiče intervencija koje imamo na terenu, to su uglavnom kvarovi na vodovodnoj mreži, tako da su ekipe održavanja vodovodne mreže, ali i kanalizacione mreže uvek u pripravnosti, kako bi naši sugrađani imali neometanu distribuciju vode u svojim domovima. Naravno, kada je reč o kanalizacionoj mreži, apelujemo na naše sugrađane da ne bacaju vlažne maramice u WC šolje kako ne bi došlo do začepljenja fekalne kanalizacije. A što se tiče ostalih aktivnosti, naravno Vodovod Kruševac već izvesno vreme proizvodi natrijum hipohlorid. Proizvodnja se odvija neometano i svakodnevno se vrši punjenje kontejnera. Kvalitet vode za piće je na visokom nivou. I rad našeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda to ide ustaljenom dinamikom. Dakle, naplatno mesto u upravnoj zgradi u Dušanovoj 46 i naplatno mesto u Kosančićevoj ulici u zgradi Kulturnog centra takođe radi. Ta naplatna mesta rade od 7 do 16 časova svakog radnog dana. Korisnici Vodovoda Kruševac svoje zahteve, pitanja i molbe mogu da pošalju na mail zahtev@vodovodks.co.rs ili besplatnim pozivom na broj telefona 0800 303 037.